Deki, aj izađi na Goranovu terasu i pogledajte vamo iznad Sportskog, ej. A s ove strane izađi tu. Izađi na Gogijevu terasu, pa pogledajte iznad Sportskog. Da li su vanzemaljci, šta su vam? Ima ih u pičku mater. Vanzemaljci? Ajde. Šta je ovo? Ne znam. Pazi, ili su meteori ili su vanzemaljci. Pa vi kako lete bre, jebote, ne mogu. Pa kakvi baloni bre? Gledaš malo? Idemo.